Čast mi je da predstavim Baba Vlajnu Ružu, jednog od najpoznatijih ezoterista na prostorima ne samo Balkana, nego Evrope i sveta. Baba Vlajna Ruža govori 7 jezika, izdanak je porodice koja je u generacijama imala spoj različitih vera, veroispovesti, sve se to sastalo u njenom biću, naročito poznavanje vlaške magije, za koju možemo reći da je prava etnotradicija sa naših podneblja, koju bi trebalo predstaviti i u svetu i šire. Baba Vlajna Ruža je poznata kod populacije, naročito u Evropi, jer njeno sedište je ne samo u Beogradu, nego i u Švajcarskoj, gde je provela veliki deo života, ali da bi uspela stići svuda gde je traže, ona je malo u Beogradu, malo u Švajcarskoj. Ja bih sada prepustila njoj reč da nam kaže čime se bavi, na koji način i da predstavi vlašku magiju na pravi način, jer ona je ta žena, ta ezoterista koji se godinama bavi sa znanjima i znanjima iz te oblasti. Ruža, izvoli. Evo ovako, počela sam ovo sa mojom babom. Kada sam imala 8 godine, ja sam išla s njom po potocima sa tim molitvama i po tim drvećima što molim pod drvetom, ako je za muškarca pod orahom, ako je za žene pod šljivom i pod jabukom. Što znači da ti izvorno radiš? Izvorno radim i to sve na prirodnom načinom, samo pod prirodom gde stanem sa nogama na zemlji. I kod potocima gde se sastavlja potoci i gde se odvaja potoci. Radim sa svećama, kuvam, napolje kuvam ako je potrebno, kad se radi muškarcu, kad se radi ženi, kad se radi za slogu, kad se radi za uspehom, radi se sa punom mesecom, kad se puni mesec, kad se prazni mesec, kad je uštap, kad je mena meseca, onda se radi najviše kad je za puni mesec, radi se za uspeh, za slogu se radi kad je pun mesec, kad je mlad mesec za ljubav, za sreću, za trudnoću, za napredak. Radim indijsku, cigansku, vlašku magiju, najviše radim etiopijsku, crnačku magiju radim sa živom životinjom, sa zmijom, sa živim životinjama radim, koje taj boleštura izvuče, sa jajima. Najviše sam najsrećnija kad mi se neki zahvali da sam uspela. Ja ću odmah da kažem ovako, 52 televizije gledalci su ovako proglasili, kaže Baba Vlajna Ruža, narodna vidovnjakinja, najuspešnija i najpopularnija evropska vladarka vlaške, ciganske i indijske magije u 2015. godini. Ruža, evo te, predajem ti, svaka nagrada obavezuje i verujem da će ljudi biti zadovoljni. Hvala. Jer su oni odlučili da ti dobiješ tu nagradu. Hvala. Da se čuvaš od muškarci koji su snažniji od tebe. Imaćeš prpu u martu mesecu, ali izvući ćeš se. To te gnječu, ne gnječu te direktno grudi u grudi, nego politički, iza leđima, kurvinski. A ti si taj što sve izneseš na stolu. A oni ti kopaju jamu iza leđima. Papirologija, sreća, put, uspeh, financija. Imaćeš neki sud. Po familiji si jako karaktera. Šta imaš, brata, sestru? Nisi jedinac. Da ti kažem, nisi jedinac, a brojiš se jedincem. Tebe čuva dosta tvoja slava. A nemaš kad da je teraš po tvoj srpski običaj. Izvini, poslovno, moraš taj dan da se obratiš tvoje slave. Majka Božja te čuva puno. A šta ti žena radi, da ti je ljubavnica? Nemam ljubavnicu. Ma nemoj da mi pričaš, žene se vrtu oko tebe kao vreteno oko vune. Nemam nijednu ljubavnicu. Ja ti kažem da ima žene, ima Boga mi jedna kidisala, ali 5 godine mlađa od tebe. A jedna stara te odsedila kao krpu.
jurila po tebe, jurila, ali ti si u karijeru, karijera, karijera, nisi imao kad. A Boga mi, starci si oženio, nisi si oženio mlad. Šta mi još prognoziraš? Prognoziram ti put, kad se vratiš s puta, uspeh i kroz ovu firmu još nešto dalje. Ali gleda neki da ti ugasi ovo ovde. Državni problem imaš. Pretiskate. Nešto sreća te čeka. Će da se izvučeš, ali sa tvoju jaku partiju, sa tvoju jačinu će da se izvučeš. Marta ti je velika sreća. Neka hvala. Ti sa srećom. Bogu hvala. Jer sam ti rekla nešto. Jer se sećaš onaj dan kad sam te upoznala da sam ti rekla da će da imaš loš glas i poslije toga, poslije 2 sata smo se čuli da je udarili onu žensku, onu našu spikerku. Da. Jer sam ti rekla da će da čuješ loš glas, a sad će da čuješ dobar glas. I stoji ti još neka dalje karijera. Ali državnu problem imaš. Država je protiv mene. Izvini, jeste Boga mi. Državni problem imaš. Kako da se odbranim od države? Ništa. Ništa. Kad si ti, Ružo, postala svesna da si vidovita, da si... Kad me je grom udario. Kako je to bilo? A kad je grom udario? Kad sam imala 11 godine. Kako je to bilo? Pa fino. Ete, imala sam tamo neke tetke po majkine strane i došli su kod nas u gosti, a kopači su došli iz njive i bacili motike ispod koša. I onda ja sam htjela da iziđem, a bila je ona kvaka gvozdena. Uvatila sam se za gvozdenu kvaku i samo se toliko sećam da sam vidjela vatru u banderu i ništa više. Onda sam se probudila u pesku. Eto tako. Onda sam imala taj... Od a kako onda te je grom udario? Blic onaj. Grom, kako se kaže? Munja. Munja te udarila? Munja me udarila. I je te bacila negdje? Pa bacila me na podu dole, pričali mi. I onda su me zakopali ovi meštani u dvorište, u pesku. I mi u jamu? Molim? Da izađe iz tebe struje? Struja, da. Kako je to bilo? Čega se ti sećaš? Pa sećam se da sam bila kao, ete, tamo me čekao deda od majkine strane i svađao se sa mnom, ja sam htjela da iziđem opet napolje negde. A on rekao, nemoj da iziđeš, nemoj da iziđeš. Znači, on me vuko na onaj svet, a ja sam htjela da iziđem. Jesi ti bila među mrtvima? Nisam, pa on bio mrtav, ali ni ne sećam. Ti si razgovarala s mrtvima? Pa, jesam jedno vreme, bila sam dokle sam bila čista. To se kaže, dokle nemaš intime sa muškom osobom, onda ti imaš veći magnet, više sanjaš, više iluziraš i tako. A čim se udaješ, nema, gotovo je. To se pokvari. Nema više zato što se sada ni polje nije čisto, ni cveće nije čisto. I nije više te, kao što je bilo one rusaljke pre. Nema više toga. Kad su te zakopali? Kad su me zakopali, sećam se tunela, sećam se svetlosti, sećam se puno koje šta. Samo nije to za sve da se ispriča. Ispriča, pa. Pa ne, pa izgubi se tu moć, izgubi se kad se sve kaže, ne? Tebe je baba sve naučila, Ružo. Ja sam ovo nasledila svoju moć od svoje babe. Isto je, otac mi bio u zarobljeništvo, imao sa ženom, sa prvom ženom imao jedno dete i moja majka isto bila po ti ratnim stihovima, išli su od selo do selo, od grada do grada i kad je rat počeo, ovaj drugi svjetski rat, njen muž otišao na ratište sa njenog brata i pročulo se da je on mrtav. I kad mi se otac vratio iz zarobljeništva, on se oženi sa mojom majkom. Te moj otac se bavio sa tikovačkim poslovima, pošto je on polutan, pola Vlah, a pola Ciganin. Otac mu bio... Upravo mom ocu, otac bio, deda bio hajduk, išao po Bugarsku, po Rumuniju, po Srbiju, sa onih Babejićem tamo, mojih vlasnika. To je najveći pljačkaš... Babejić prečujen.
On dolazi iz Negotinske krajine. I onda taj moj deda bio oženjen sa nekom Rumunkom. Imao je tamo 4-5 dece i njemu žena umira u Rumuniju. I on prepliva Dunav i vraća se ispod Deli Jovan. I ukrade moju babu 12 godine. On je imao 37 godine, a moja baba 12 godine. I odvede u šumu. I tamo su živeli u Zemunice. I kad je ona izrodila svoji 4-5 deteta, ona se vraća u svoju tekiju kod Prahova sa konjima i kaže, evo Ruže, žive, Boga mi ona ima. E, kad je, pa gde? Pa kaže, kod onog ciganina Petrovići. Neka je ona živa i zdrava, samo kad je ona živa. A oni su joj dali po našem paganskom običaju onu pomanu za dušu. Terali su joj red. A ona nije bila mrtva, nego tamo je bila u šumu, u Zemunicama. Dažun sela Balta Verde. Ascultat broșilor, șerpilor, gonjilor și trăiți în apă. Și se miargeți pe apă. Eu sunt mica și n-am nimica. Am fost slugă, fără sâmbrie, mie se medru, nu mi se știe. Baș mi s-au urât cu așa viață. Am să maniec, dar pe uica, dacă-l vedeți, să-i spuneți că eu am sărit și m-am înecat. Kad se oženio s mojom majkom, moja baba je rekla moje majke, to što nosiš u stomaku, to će da bude žensko dete. Ona kaže, pa dosta mi je žensko dete, ta nadam se da će da bude muško. Ne, ne kaže. Žensko i nosit će moje ime i bit će nasljednica mene. I tako, ona me je odgajila, s njom sam išla po potocima, po šumama, po tim molitvama, pa to mi je Bog dao taj dar, što se ja bavim sa njega. Šta je mogla tvoja baba, a da ti nisi mogao? Mogla je moja baba živu zmiju očima da je ubije. Bila je mnogo jaka. A radi se, u magiju je mač sa dve oštrice. Uzmeš me, kajećeš se. Ne uzmeš me, opet kajećeš se. Šta je tvoja baba sve uradila kome? Pa šta je uradila? Najviše je sarađivala sa tim iz mesne zajednice i sa popovima. Moj deda je posle ona je imala, znači, 12 godine, on 37 godine. I on došao svoje njegovo starosti i umro. I ona ostala mlada udovica sa 9 dece. I ona počela ovaj posao da radi, žena. I mogla je sve. Jednoga sakri ispod kreveta, a muža dovede... Ne, muža sakri ispod kreveta da čuje šta žena i švaler radi. I ona kaže, tvoja žena se kurva, oni ne veruju. Tvoja žena se kurva, će da čuješ sa tvojim ušima. I sakrije ga ispod kreveta, muža, a švalera dovede i ženu. I kaže, pita onaj, je li baba Ružo, kaže, kaži mi, el ti znaš šta moja ljubavnica radi? Pa kaže, ona tebe ne voli te što si lep, nego što ti je pun džep. A muž čuje dole. I mogla je sve. Sa popovi se družila, sa tim kafanđijanama, sa policijom. A posle i vukla i ona jedan debeli kraj. Njen rođeni zet je napao nju da je ona ubila dete i bila osuđena 9 godina i 1 dan u zatvoru. Je bila u zatvoru? Bila u zatvoru. Je li ona ubila svoje dete? Ne, nije dete, unuče. Unuče. Zato što taj zet njen tuko njenu čerku i ona je rekla, a sutra će da mi platiš. I zato je, vidiš, čovjek treba 3 puta da misli i 1 put da govori. Ona je rekla, sutra će da mi platiš, a to veće naše vlajne su nosile onaj ljagan, drvenu onu kolevkicu na leđima i ona je dojila dete. Kako je dojila dete? Ona zaspala i udarilo je ona daska od tog drvene kolevke i kad su sudovi, nije bilo eksperimenti kao danas da se zna od čega i kako je, nego su mislili da je istina zagušila sa nekom žicom. I bila osuđena jer su svi zetovi bili protiv njeno. Ona bila je više muško negdje žensko.
protivni su bili zetovi, strpali je, tako reći, u zatvor. I bila mi je baba u zatvoru, za pravdu Boga. Kad je ona izišla iz zatvora, ona je živjela puno. Ja sam išla s njom po potocima, po šume, onda uzdem njen gunjac i zaspim porad vodu i ja. Ona priča sa svoji tamo, svoje molitve, a ja ulijem u glavu. I to posle, meni dođe ta sila, ta snaga. Mi smo bili 4-5 sestra, nijedna sestra, nijedna nije nasledila ovo što sam ja nasledila. I sad imam čerku koja mene nasleđuje isto. Taj kraj se bavi sa time, kad bi svaki most govorio i svaki potok, imao bi šta da priča. To je ta čuvena vlaška magija. Magija, da. Šta može vlaška magija? Može sve. Može sve. Od ništa nešto, a od nešto ništa. Živi propast. Da li je moguće da se bace čini na nekoga, da mu se upropasti život? Da? Može, može. A kako? Ne baca se sa rukom. Sa glavom. Sa mislima. Telepatijski. Telepatijski ima kad se puni mjesec, kad je uštap mjeseca, kad se prazni mjesec i kad je mladina. Radi se te različite molitve za slogu, za ljubav, za napredak. Ima danovi kad se uspešni. Zato sam čekala četvrtak i drugi, jer je uspešni dan. A ima satovi, jer život počinja od 6, pa završava se na 6. Blizanci što su blizanci, pa nisu jedne sreće. Tako i ta magija. Ne mora da uspe kod svakoga. Je li čovjek ima levu i desnu stranu, jedna Božija i jedna đavolova, a đavo i Boga, niko nije ga vidio ni đavola ni Boga, nego čovjeka. Čovjek je sam sebi sreća, sam sebi nesreća, sam sebi Bog, sam sebi đavo. I postoji. Sa crnim mislima postoji sve. Ja razumijem, cija, što je cija pa se bavila sa magijom. Ne mora da bude magija, ali sa telepatijom. A Rusi su se bavili sa magijom. Jesu, Rusi su jako jači. Parapsihologija. Da. Znači, odajte parapsihologija, sedenje, pričanje, fizonomija, odakle dolaziš. Evo, ti imaš neparni broj, srećan broj. I sve šta počinjaš u 9 sati završavaš. Ako počinjaš u 8, ništa. Ako počinjaš u 9, opet ništa. To je srećan datum devetka. Moj srećan broj je 9. 9. Da. Ja se bavim sa ovaj posao. Ali više verujem u proklestvo negli crna magija. To se sad, ovo kompjuterski, sad ovo moderno kaže se crna magija. Nije tako, nego kad ustane čovjek, pomisli nekome negativno, to je to proklestvo. A najveći su grešnici koji ubiju, preljubu u familiju, u svoje krvi. Jeli, to je najveće zlo. Što možda bude, kad pomisliš nekoj devojci, nekom momku loše, kad dogovaraš mrtvaka, kad dogovaraš bolesnika, to je najveće greota na svetu. Šta ti je baba u amanet ostavila? Za lečenje. Ja sam ostavila mi najviše kad zaboli čovjeka glava posle podne, to se zove sarsk. To je ono sunce kad padne za kosom. Je li moderno se kaže, kako se to kaže moderno, ne znam. Ostavila mi mnogo koješta, za sudovi me ostavila i za slogu, za pravdu. Ali posle sam imala mnogo, u familiju imala sam konflikti. Pa pričajte. Sa rođenog brata sam imala konflikti i taj
taj laž osvanuo se, danas se osvanuo, 15 godina izišla istina. Rekli su mu da kad je udao unuku, udao je za debele pare u Nemačku. Kod nas Romovi se plaćaju devojke. Znaš za to. Pričao si još sa nekim. Samo što se oni kriju. Za koliko je on udao unuku? Za 220.000 maraka. I svadba, negde su bili 23.000. Taj čovjek je zakopao sina sa moje kletve, što sam ga klela i danju i noću, što su me napadali. Ali posle, evo sada, 15 godine izišle i moja istina izišla. Posle 15 godina? Posle 15 godina raspravljala sam se i rekla sam svaka tajna, 40 godine mora da iziđe na videlo. Biće ružna ili lepa, mora da ostane. Je li telo umira, a delo ne umira. A zašto su tebe optužili? Pa evo, zovu me Vlajnom, bavim se sa taj posao i onda su me napadali da sam gi zavezala. A ona nije bila zavezana, nego odvezana širom, preko i popreko. Ne razumem. Pa tako, kod nas se još nevino straži. Ona nije bila nevina kad je prodata za 200.000. Evo ovako, izletio je jedan avion iz Engleske i zaglavio se sad, izišao u knjez Mihajlov sleteo. Istina je izišla. Ona se zaljubila u rođenog svekra i vodila ga za ruku i tamo privat defektivi radu, ali ja sam rekla, svaka tajna i svaka napada, to je najveće zlo kad napadneš čoveka. A u savesti si da nije tako. Znaš da nije tako, a napadaš čoveka. A drugo je kad napadaš nekoga u tvoje neznanje. Bog te oprosti. Ako savjesno napadaš, to je jako teško. I naročito preljuba u familiju, laž napada, ubistvo, to je najveća greota. Imala sam priliku, jedna baba, doveli su joj 5 popa da joj čitaju, jer je uvek pipala nekoga dečka, muškarci su zavezani. Nisu muškarci zavezani, nego ženske su zgrešile. I zato naše devojke nisu časne i poštene. Imaju sad iPhone pod glavu, pa se zanimaju sa iPhone-om. Taj najveći ljubavnik njihov, iPhone. iPhone je najveći ljubavnik svih vajnja. Svih devojčicama, svi. Oni neće sada da se vlade udaju, jer imaju ispod jastuka iPhone-a. A žene, prevrtljive, do podne kažu jedno, posle podne drugo. Nikad nemaju svoje čvrsto ja. A najviše tražu oni pomoć. Šta traže žene? Pa ima neki, imala sam jednu Vlajnu koja traži da joj rastavim sina i snaju. I onda sam ih izvadila napolju. Ima neki što traži najviše pomoći za slogu, za napredak, za uspeh, ete to, za zdravlje. Šta da kažem? A da li je istina da su Vlajnje paklene ljubavnice? Jesu. I muškarci i žene. Oni u... bio je Borski rudnik neki put prečujen. Mogao si da nađeš u babin džepu 50-60.000 dinara. A sad? Ali opet u svoje nemanje imaju vrelinu, imaju ljubav, imaju sreću, neku sreću nađu svoje porad sebe. Šta ću da kažem? Ima mnogo koje šta. Bavu se sa time, sa tim magijskim stvarima puno. Puno imam. Valjela pero, šedaj kljima sujem pero, šedaj kljima sujem pero, šejalje ti njerjalje, šejalje surur limjalje. Pekem pa kao florišaljo,
šta si ti mislila? Kako će izgledati tvoj život? Moj život? Pa da vam kažem, ja sam, koliko ja razumem, i imam puno ti prijatelji koji se bavu sa tim. U prošlom životu sam 3 puta rođena. Prvi put sam rođena u crnačkoj zemlji, gdje je crvena zemlja. I drugi put sam rođena kao grofica u rusku stranu. I treći put sam rođena u ovoj zemlji ovdje. A isto živim. 3. dete sa majke. Živjela sam u 3 države. Na tromeđu. Švajcarska, Njemačka, Austrija. 3 dece imam. 3 ljubavi sam imala. I znam da mi je u starosti lepi život. U mladosti nisam imala baš lepi život. Kako izgledala tvoja mladost? Izgledala je pa kao svaki mladi čovjek u sanu. Sanja uvek lepo, mašta. Šta si ti sanjao? Pa uvek sam maštala. Nikad nisam volila da se družim sa ljudima ispod nivoa. Nikad nisam volila da se družim. Jer kad idu 2 na putu, jedan pametan, jedan glup. Onaj glup uzima od onog pametnog, a onaj pametan i šta ima, on izgubi porad onog glupog. Porad prostog. Ne mora da bude glup, ali prost, što rekao neki. Jer kaže, ideš sa onoga što je prost u šumu i sekiru ima da izgubi, a kamo ti drva da donese kuću. Kako narod naš kaže, s kim si, onakav si. Pa da, da. Ali ako imaš u sebi energiju, pokretnost, mene, čini mi se da mene obdržava nespavanje puno. Ja kasno legnem, a rano ustanem. I uvek maštaš, sutra će da završim ovo, ono i tako završiš. Ako hoćeš, možeš. Ali taj element treba da se proradi. Mnogo mlada sam počela da se bavim sa ovim poslom. Sve moje školske drugarice, moja učiteljica mi bi bila prva pokojna Dušanka, mušterija što sam joj gledala u dlanu. Šta si učiteljici rekla? Rekla sam da je stoji, da je pogine muža. Ona kaže, ja Ružo, sad ću da te iščupam. Nisu prošli 3 dana, Mariću. Njezin muž padne bandera i prođe biciklom preko one žice i ubije ga struja. I od onda se prečulo u selo, ona Ruža Veštica, ona visoka, bila sam i visoka i debela sam bila, a sad sam se doterala, u 50 godine sam bila pod nož da skidam, da stavim bajpas. Rekla sam, ako umrem, da umrem kao žena, ne kao krava i svinja. Jer ako ti ne gledaš sebe, ne možeš ni drugoga da gledaš. Kome si šta pogodila u mladosti? Pa ne mora da budem, da znam sve. Ja imam 70 godine, ne mora baš da se sećam kome šta sam rekla, ali imam dosta Jesi prijatelja. Jesi vraćala drugaricama? Jesam. I prijateljicama, i drugaricama, i svude, po čitavom svetu. Bila sam od Afrike pa do Dubaja, pa sad se spremam da idem za Baku. U Baku, u Azerbejdžan? Ti si stigla do Azerbejdžana? Jeste. Ima. Družim se sa ovim našim futbalerima, sa onim malo bolji ljudi. Lančano, to ide lančano. Neki hoće da čuje, da vidi. Koliko si bila u svom rodnom selu? 21 godina. I šta si radila za ti 21 godinu? Pa išla je, završila sam trgovačku u Zaječaru. I onda odmah sam se zaposlila, upoznala sam muža. Kako si upoznala muža? Na mor. On je išao kod jednog berbera, a ja kod jednu frizerku da joj gledam u dlan. U isti salon. I tako smo se upoznali. I doveo me ovdje u Beogradu. A jesu htjeli da te prodaju? Ne, ja su gotovo izgubila sam ja moju karijeru, 21 godinu, koji će da me plati? Ovi, oženio mi se brat, udala mi se sestra, udala mi se 3. sestra i ja baba devojka. Kod nas se mnogo mladi udali i oženili. Ti se jedan put udavala? Pa imala sam 2 prošli ljubavi, a jedan put sam se udala. Ti si imala ljubavi pre nego što si se udala? Jeste. Ko su bile tvoje ljubavi? E, sad neću, ne smijem da sve da ti kažem, Bože moj. Da se muž ne naljuti? Pa, ne mora da se naljuti muž, ali imam opet obraz, šta da kažem.
Hvala Bogu. Jesi ti zaljubljive prirode bila? Teška sam bila. Tri put sam te merila i tek četvrti put će da ti priđem i će da mi priđeš da govoriš sa mnom. Bila sam jako teška, nisam baš ono... Bila leptirica da letim, baš tako. Jesi mogla sebi da vraćaš? Pa predvidela sam svoju sudbinu. Šta si sebi predvidela? Pa predvidela sam da jednoga dana bit ću srećna. Zato što sam sve ostavila ovi drugi. Imala, znači, kroz ovaj moj posao videla sam šta je negativno, šta je pozitivno. Ti si u 21. godini uhvatila poslednji voz. Pa nisam ja, nego voz mene. Eto tako. Onda smo krenuli za Francusku, pošto mi je muž porasao kod majke, a bili su rastavljeni. I svekar mi bio u Francusku. I tamo sam otišla u Francusku i u Francusku isto sam se odma sa jednoga odavde iz konzula, sam upoznala jednog konzula, iz konzula. I on mi je bio vodič kroz Francusku, sve sa dobri ljudi. Sam se družila i tako. Onda nisam volela francuski život, jer oni radu svašta i svačega. I prebacila sam se... Šta radu? Sve radu, brate, kod cigani. Neki put su išli od kuću do kuću, a sad... Sad su... Šta radu? Radu svašta i svačega. Šta te razočaralo u Francuskoj? Razočaralo me izdajstvo između sebe. Nisu iskretni na reč. Teško možeš da nađeš. Bili su neki put taj ciganski sud, a sad ne. Sad telefonski se donesu svoju pravdu. Nema više ciganski suda. Onaj mirovno veče što je bilo. Ne ciganski sud, nego mirovno veče. To je u celome svetu ima Pariz mirovne veče. Da li je Pariz prestonica svih cigana sveta? Ne, ne priznam. Ne priznam. Najbogatiji su ruski cigani i kod njih živu se na dobrom nivou. A Pariz je najveće zlo što možda bude. Najveće zlo. Ništa, šljam, najveći šljam. Šta te je to iznerviralo u Parizu? Pa šta me nerviralo? Taj njihov prljavi karakter. Ja sam čuo da oni obožavaju raskalašan život, orgije, prevare. Šta si ti tamo... Pa nisu svi. Prsti na ruke pa ne služu te jednako, ne? Nisu svi da su, oni mislimo, obožavaju. U svaku kuću obožava neki nešto. Neki voli slano, neki kiselo, neki slatko. I tako, život je takav. Život je takav, a tako i ovdje u Srbiju, tako i po Vlasi, i po Makedonci, i po... Bila sam ti ove godine u Albaniju, na moru. I oni su kobajagete, oni kažu, tvoji šiptari, pa odakle moji šiptari? Kaže, došli su tvoji šiptari ovdje kupili sve zemlju i naša deca nemaju te. Svude ima, leva i desna strana, svude ima istina, a svude ima laž. Ti si u Parizu upoznala najvećeg našeg pisca, Crnogorca, Miodraga Bulatovića, koji je napisao Ljude sa četiri prsta. Jeste. On je dotakao dno Pariza. Jeste. Kako si ga upoznala? Upoznala sam ga zato što tamo sam rodila dete i bila sam u konzulatu da ga upišem u knjigu. I tako, onda sam sedela do čoveka i počela sam da mu čitam fizionomiju, sedenje, pričanje. On kaže, ženska glavo, koliko fakulteta imaš? Rekao, urođeni fakultet imam. Pa kaže, odakle si ti, ja pričam njemu, pa kako se prezivljaš? Ja kažem, Petrović, pa kaže, nosi oni... Njegoševi su Petroviće. Boga, mi ne znamo odakle mi dolazi poreklo, ali tako sam se upoznala. Menjali smo, nismo imali telefoni, nego na adresu. I zakažeš u jedan restoran i tamo on meni skuplja društvo i ja njima gledam, ja zaradim neki dinar, dođem kući i gotovo. Šta ću da kažem? Šta si njemu prognozirala? Pa sad, kad bi se ja setila od... 70. godine do danas, kad bi se setila kome šta sam sve rekla. Šta ću da kažem drugo? Život ti je takav. Koga ti je doveo Miodrag Bulatović? Doveo mi puno Francuzi. Francuzi. On je bio svetski pisac tad u Parizu. Jeste. Ali izgubila sam, posle toga sam se zaposlila u Švajcarsku
izgubila sam onaj kontakt sa Parizom. I si upoznala neku mafiju u Parizu? Ima i don danas na svakom ćošku. Mafija. Svude ima. Od Afrike, od Indonezije do Crnog mora, što rekao neki. Svude ima. Život je takav. Jesi bila nekad u smrtnoj opasnosti, Ruža? Jesam. Došao je čovek sa nožem, što sam usmestila ženu u sigurnu kuću. I sve mi je vrata ubo sa nožem. Ali ja sam zaštićena. Ja radim svoj posao, plaćam svoje dažbine, sve, i zaštićena sam. I on je odležao u zatvor 2 godine i posle traži od mene pomoć. Jer tamo je, ja sam rekla njemu, slušaj, zemljače, ti si Srbin, žena ti je mešana i Hrvatica i Muslimanka. Ti nisi, ako se ratuje tamo na tom tlo, nije poginuo sin ni od Miloševića, ni od Azibegovića, ni od Tuđmana. Oni su zavadili sirotinju da se ubiju između sebe, a ti nisi trebao da ubiješ tvoju ženu, da je tučeš. Nego treba da je nađeš zajednički jezik s njom imaš 4 dece. Kaže, će da ti odsečem taj jezik što puno pričaš. Pa ako si muško seći, će da mi ostane ruke i mozak. E, imala sam s njega problem, ali bila sam zaštićena. Zaštitila me policija, a imala sam sa Luku Prazinom. Juka Prazina? Jeste, sa Jukom. Juka Prazina? Juka Prazina. Ali spasili me opet moji muslimani. Halid Muslimović, ako si čuo ovaj, kako se zvao, Bože, kako se zvao. Ja sam stanovala gore na spratu, a oni su imali dole štampariju gde se As štampao. Ona je u Sarajevo? Ne, u Švajcarsku, u Sengalen. U Sengalen? Jeste. I onda su me zvali da im gledam u dlan. Ja otišla tamo i gledala sam ju karte i odjednom čovek dođe kod mene, a ja sam imala krst na grudima. On me uvati za lančić i psuje moj krst. Ja kažem, što ti ne psuješ tvoju majku? Kaže, ja sam ratnik. Pa ti da si ratnik, bio bi na ratište. Nego ostavio si ženu tamo da se švaleriš opet sa Srbi. Mene moli onaj Eso Samardžić, nemoj Ružo, molim te, nemoj, će bit će krvi ovdje. Ma neka bude bre, jednom se rodiš, jednom umiraš. Ja ne zatvorim svoje oči od Boga ozgor, a kamo ti od Juku. Reko, nećeš ti dugo, da Bog da 3 dana, ali nećeš puno. Valjda sam ga klela, ne znam ni ja šta sam mu rekao. I zaista, otišao za Belgiju i tamo mu koske ostale. Tamo su ga ubili. Ko je ubio Juku Prazinu? Pa opet njegovi. Pa crna mafija, ko će da ga ubije? A zašto Juka Prazina krenuo na tebe? Zbog krsta? Zbog krsta. Eto, što mi je video krst na grudima, gledala sam i onima. I si ti gledala Juki Prazini u dlan? Ne. Nisam njemu, ali kasnije njegova žena me je zvala i došla i skupila. Šta ti je rekla njegova žena? Prekrstila se, zahvalila se Bogu što ga nema više. Eto. Nije imala ona sladak život s njega. Ti si bila prijateljica Ese Samardžića koji je imao lokale u Sengalu. Imala sam prijateljice i sa pokojnog Arkana. Ja sam ti bila... Ali brat Ese Samardžića, Haro, je živeo u Sengalenu sa Cecom. Jesam. Jesi viđala Cecu tad? Jesam. Devojčica bila onda kad je ona počela da... Viđala sam nju na jednoj zabavi, gledala sam ju u dlanu i bila je sa ocem. I posle ona počela svoj put i tako. Nije dugo to držala. Da li si ti Ceci iz dlana prognozirala da će se udati za Arkana? Pa ne mora da bude baš da sam joj prognozirala da će da se uda za Arkana, ali videla sam da će da se uda za nekog moćnu osobu, za dobru zaštitu. Nije bilo baš taj Arkan toliko crn koliko su se oni oprali na njegovo ime. Čak onaj što čistio ulici, on se zvao Arkanom. A nije on bio toliko zao kako što se oni sad pričaju svašta i svačega. Ti si upoznala Arkana? Jesam. Upoznala sam ga u Holandiji, u neki krug naš. Ko je bio tu?
Ah, bili su puno njih. Imala sam prilike jednom u Wiesbadenu, upoznala sam bila sa nekima od Ljube Zemunca, prijatelji. Tako. Da ti kažem, ovaj moj posao, tako onda, ja ne kucam nikome na vrata, oni dođu sami kod mene. I lančano, to ide lančano, jedan drugoga i tako. Aj se sjećaš Arkanovih ljudi u Holandiji? Ne, mogu da ti pričam jer sve sam zaboravila njihova imena. Dobro, ali kakva je to bila situacija, sjećaš se? Mladi momci, šta rade oni tamo? Kršni, lepi momci, mladi, ali mnogo su se izgubili. I oni što su bili njihovi, nisu više. Kad padne glava, ništa repovi ne radu. Ne. Jesi znala čime se oni bave u Evropi? Oni su harali i Frankfurtom, i Amsterdamom, i Parizom. Svi su se bojali od njih. Pa, ima i don danas ovde, a ne tam. Ko je njima don? Mnogo me pitaš, a ja malo znam da govorim. Najmanje znam da govorim te crne mrlje. Šta da kažem, zakon je još blag ovde, a hvala Bogu, jeli, ima jak zakon, ali još je blag. Jesi znala da ti momci pljačkaju velirnice, banke, da padaju u zatvore? Znala sam. Imala sam takav slučaj. Imala sam dečko koje je pao u zatvor, baš u okolina tu, Winterthur, Gosau. I njegova majka dođe kod mene i kuka, daj da mi iziđe sin, daj da mi iziđe. Če da iziđe? Iz zatvora on iziđe, iz groba nikad. Daj da mu pravimo neke molitve da ne pogine ženo. Jer on kad ide, on je polumrtav kad ide u taj rezik. I pobego iz zatvora. I kad je pobego iz zatvora, isterali ga iz Švajcarske i kad je došao ovde u Srbiju, našli su kod njega, posle 10 godina su našli, on je onaj kran doveo ovde, ukrađen kran. Ima u celome svetu, nije samo na zapadu, ima i na istoku dole, ima i na... Meni se čini da je najjača mafija, imala sam posao sa ruskom narodom. Oni... Kakva je ruska mafija? Opasna. Kako si upoznala rusku mafiju? Finu, isto preko svoj posao. Šta su oni tražili od tebe, da im gledaš? Da im gledam. I šta si im gledala? Svašta. Neki pada, neki se podigne, neki ide dalje. Samo su jako sposobni ljudi. Valjda je ta karta zemlje obdarena za te stvari. Tako nešto. A inače, čim mi neki dođe, ja mogu da mu kažem odakle, sa koje strane Srbije dolazi. Odmah znaš? Odmah znam. Ljudi koji su rođeni gde je voda, oni su jako meki ljudi porad vode. I zdepasti, debeli. A ljudi koji su rođeni na kršu, na kamenu, oni su jako perspektivni. Znači, to je ta priroda, reljef zemlje. I po karakteru mogu da čitam fizionomiju čoveku. Da vidimo da li je sudbina. Ti ćeš jako sretan i zadovoljan. 91 godina života čovjeka. Isus, kako te bo trpao? Žensko osobu što je jedna. A više ona viče na tebe nego žena. Normalno, ja vikam na ženskom. Samo komplimente dobijem. Ali zadovoljno što sad će biti. I 91 godina. Ali je s tobom susedom.
Znači još možeš poživjeti do ofa. Četiri djece budemo. Kaj žuljeva velite, da sam radnik. Je, dešta da si hadrač, jeste. Kaj ono? Samo moriš da se šališ, ali srcem ti dobar. Je, istina. Čovjek ako nije sposoban sam za sebe, onda propada. Ako ti nemaš u kuću jednoga što vodi, a da imaš osam njih, a deveti rashara, rastrči kuću, sve ono osam propadaju. I tog jednoga treba da ga smiriš, a ne oni osam. Imala sam puno njih za drogu što dolazu majke i očevi dolazu kod mene da ne uzimaju, ali... Jel možeš da ih odvikneš od droge? Može psihološki da pričaš direktno sa njega i veliku povolju da mu se učini. Imala sam prilike dečko koje je puno pušio i onda sam ulazila u kontakt sa njegovom devojkom koja mu je stavila ultimatum. Je li ja, je li... cigara i on je ostavio. Sad ne uzima više od 3 cigare dnevno. Cigara, kamo ti travu? Travu uopšte ne uzima. A kako lečiš drogu? Pa evo, kažem psihološki, psihički. Pričaš s njega, govoriš, kažeš mu onu stranu, pričaš mu i on tak. On prestaje kao parapsiholog. Kako ti ne pravi? Hajrudi. Hajrudi, jer ti si velika baraba. Nemoj da se ljuči, samo i ti si dosta ljud, dosta ti sam Andrija. Dosta ti sam Andrija, voliš govoriti, a to su nisi tači. Nemoj da se ljuči, samo jednu veliki dobitak ćeš imati, veliki radost imati. I najgodnje uvako će život dosta velika, će se daka i plan da sam ću uvati. Jes. I jesi pri putu negdje bio. Ja. Nemoj da se ljuči, samo je veliko nešto ti da potanče, ima baš probleme. Jesam, jes. Da se ljuči sam jer ti ne kuća ti je glasna i njama, samo na tebe huka ko na vuka. Jes, ajde. Ti pili, ti gudiš, nikoga se ne bojiš. Nikoga se ti ne bojiš. Tako je. Za muškom osobom ti nekakvu prepeku imao, za nekakvu zemlju, za nekakvu među, za nešto ti imao prepeke. Što se ti si? Razumiš ti? Ja, ajde. A nemoj da se ljuci sam jer ti ne sve da isto će ga imaš, da do sad ušmano. No, na najviše to. Nemoj da se ljuci sam jer Boga i moga ti ne vidiš. Što god ti misliš. Želje se to ispuniti ovoga mjeseca. Je li bilo situacija da ti ne možeš da reaguješ? Pa bilo je. Bilo je. Kakvi su to ljudi? Bilo je. Imala sam prilike tamo negdje jedna osoba koja je tražila nasilno da se uda za jednoga čoveka. Kako čoveče da ga uzmem za ruku da te venče? Na sliku. Imala sam prilike jedna iz Bosne koja je tražila jednoga glumca da mi joj napravim, da se uda za tog glumca. Pa si i novina mi donela isečak slike od novine. I na kraju sa mnom stanuje blizu mene jedan privat detektiv. On je poreklo Grk, a Švajcarac. Ja njemu kažem, čoveče Božje, pomogni mi ako Boga znaš. Ne mogu da je isteram od mene. Pa kaže, šta hoće? Pa hoće da se uda za ovu glumca iz Italije. I onda smo stupili s njom u kontakt i pričali smo da to nemoguće šta ona hoće. Ona je sve živo prodala nasledstvo da bi se udala za to šta želi. Ete. I šta je bilo s njom? Ništa. Otišla je za Banja Luku i radi sad u policiju. Kao policajka. A nije upoznala nikad tog glumca? Ma gde čoveče na televiziji čovek sada da... U novine, na televiziju. Eto. S njom sam imala najviši problem. Šta žene sve hoće? A, šta hoće? Lepi život. Ali, ima neka što hoće karijer, ima neka što hoće. A tu su najveći rat između sebe. Da bude jedan stepenik niže od nekoga. A najveće je zlo i ljubomora. To je bolest. Bolest, koje neki element nedostaje. Ne može da stigne do svog cilja i onda ona krivi svakoga. A ne samo ženski rod, ima i muškarci što su ljubomorni, ko Bože sačuvaj. Znači, njemu nedostaje neka faza, neki element u sebi. I ta ljubomora, on iskazuje. Šta su žene spremne zbog ljubomore da urade?
Ha. Žene, pa šta može, šta su spremni muškarci, to su i žene. Ko je ljubomorni, žene ili muškarci? Ne zna se ko je. Kao fizički su jači muškarci. Jer mi smo ovde istočnjaci, nismo mi zapadnjaci. Ali ima i Boga mi i na zapadu puno ljubomorni. Imam jednoga što oženio jednu Slovenku, došla je da radi kod njega preko... On radi u opštinu, u Vupetalu, ne? I tražio je ženu da mu radi, da mu obdržava kuću, da mu obdržava tu nasledstvo njegovo što je on nasledio. I mic po mic on se zaljubio on u nju. On ju drži! Kao pod onom staklenom zvonom. On nju maltretira, on nju ne daje joj da govori. Ona pobegne do Slovenije i on nju stigne tamo. Pekem puka floriša jo, a ja kadaj kidim ja jo, a jesam suza. Kakve si ti imala, Ružo, probleme? Nisam imala. Sa državom nikad nisam imala. Nikad. Da li su tebe, Ruža, angažovali nekad da radiš za tajnu policiju, da budeš neki agent, špijun? Ne. Ne pustim se ja u to društvo. A imam, imam ti ljudi, imam. Ali ne volim, politiku ne volim. Ona je žena, politika i zemlja. Za zemlju gubiš glavu, za ženu gubiš glavu, za svoju državu gubiš glavu i onda pametnije nemoj da imaš posao s njih. Majka i zemlje je jedna. Ona te hrani, ona te čuva, ona te vaspita, a tako i zemlja. I onda politika ti je najveća kurva na svetu. A nije samo ovdje, u celome svetu. Kod tebe dolaze razni političari da im gledaš? Pa dobro, ne dolazu razni, ali većinom dolazu. Imam puno prijatelji. Da si nekom pogodila veliku političku karijeru? Da će da dođu na vlast ili da padne s vlasti? Pa jesam sa jednog Slovenca imala. Bio je na vrhu, na vrhu, na vrhu i odnak tako. Jer svako carstvo ima svoje krajstvo. Nijedan nije sedeo na ovu fotelju pa da nije ustao. Jesi upoznala Slobodana Miloševića? Ne, njegovog sina jesam, ali njega nisam. A Miru Marković? Ne. Nisi joj vraćao? Ništa, zato što ja sam htela da kupim onu zemlju tamo gde je banja. Ona mi je stala i rekla ne, to će da mi otvorimo tamo nešto. Ali to je bilo sve preko ljudi, nije dala nikako. I sad jedan kupio tu banju u Petrovcu na Mlavu i otvorio. To je banja Ždrelo. Ždrelo, jeste. Ti si htjela da kupiš banju? Ja sam htjela tamo da kupim tu neku zemljicu i da budem, da otvorim tamo nešto. Ona nije dala. I onda nisam je volela. Nisam je volela jer je ona ti je bila muško danju, a žensko noću. Ona ti je bila veštica. Za mene nije ni don danas kao liderka, kao jedan vodič države i zemlje. A je ona Vlajinja isto? Jeste je. Ja nju uopšte ne akceptiram da je ona čerka od onoga Markovića, od Svetozara Markovića. Ja nju akceptiram da je od Aurinke, ako nije i od pokojnog Tila ta čerka. Je ona Titova čerka? Pa čija? Moja nije. Mnogo me pitaš, brate, mnogo me pitaš. A kažem da ne mešam se u te stvari, a opet me izvučeš. Šta da ti kažem? Šta se pričalo o Titu kad si ti bila na zapadu? Sve najlepše. Kao što se priča danas za našeg ovoga lidera, tako se priča i o Titu. Ali on je bio maketa. Ja tako razumem da je drugi radio, a on samo potpisao. Jer i posle svake razarane zemlje obnavlja se zemlja i bilo je lepo. Kad se obnavlja, kad svoju štalicu okrećiš i doteraš je posle onog dima i posle ono, mora da bude lepo u nju. Tako je bila i Jugoslavija onda. Nije bilo baš svude baš lepo. Gde se bolje živelo? U Jugoslaviji ili u Francuskoj ili u Švajcarskoj?
Meni je bilo uvek u Jugoslaviju lepo. A uvek se gledalo da se zaradi napolja, u kuću doneseš. Ja sam gnježdena ovde, ja sam svake dve nedelje ovde. Ja i moja supruga, uz pomoć Zlatare Auro, spremili smo mu jedan mali dar. A on će ovaj dar da otvori ispred nas svi ovde. Šabane, izvolite. Hvala unapred. Ljubče, hvala ti unapred, ali treba se sad potruditi. A ti? Sad je vrlo važno jer imam i ja tremu. Nemam tremu kad pevam, ali Boga mi ovo nešto sad me hvata trema. Da vidim šta se dešava. Ja bi pomozite malo. Bojim se da će biti istorijski, jer ovo mi se, čini mi se, nikad nije desilo. Da vidim samo šta je. Ako je to to na što ja mislim, Boga mi. Vredno je da se... O, majko, majko. O, Bože. Pa je ovo stvarno nešto što ni u snu nisam mogao da sanjam. A, vera, pa ko da bi je veru znao? Ojo, majko. E pa ovo se stvarno... Šta da kažem? Ljubo, hvala ti. Koliko si ti zarađivao u Parizu, u Švajcarskoj, kad si otišao? Koliko zaradiš, toliko trošiš. Ništa. Kad si bila najbogatija? Kad sam bila najbogatija, kad sam bila najmlađa i najzdravija. Onda sam imala najveće bogatstvo. Ko ti je najviše? Najveću iluziju sam imala i najlepši san. Legneš pod drveta na čisti vazduh, ustaneš pod drveta, a danas legnem u najveći hotel i opet se gušim. Nije ono što je bilo neki put. A nisi ni mlad kao što je bio neki put. Ne. Sad je život ovi decama, oni lepše živu zato što su više perspektivni, više su mladi, može sve. Mogla sam zmiju da vatim u ruke i da se ne plašim. Ja sad... Ko ti je dao najviše para? Je li neka ruska mafija? Ne. Ne. Ko više daje? Bogataši ili siromasi? Bogataši. Nije ni greo te da uzneš od bogatoga. Ima i šta da ostane iza kod njega. I najlepše onaj koji nasledi od njega da kupiš, jer on će da ti više poklanja nasledstvo, nego što ti vredi. Šta ću drugo da kažem? Ja... Nisam ja napravila svoje bogatstvo sa moje ovečarolje. Ja sam radila puno, u tri firme sam radila. Muž mi je radio puno. Puno je radio. Šta ste radili? Muž mi je radio u jednu firmu, metalnu firmu. Tamo je zaradio penziju, a ja sam radila na 3-4 mesta. U prodavnicu, čistila sam stepenice, čistila sam birovi i bavila sam se sa moje karte, ali prijavljeno. Bavila sam se sa moje molitve, sa moje karte, pa kome pomogne, pomogne. Kome ne pomogne, opet ništa. Nikoga ja ne zovem da dođe kod mene, oni dođu sami kod mene. Čime se sve baviš? Gledaš u dlan, bacaš karte, šta, javlja ti se? Da, javlja mi se kad staviš sliku ispod glave i so. I taj element mora da traži. Svaki čovjek bez soli ne može. Bez slatko ne može. Ne slatko, ali so. Mora da sanjaš. Mora da sanjaš. Zaželi želju. Znači, ti si sam sebi Bog. I tebi se kaže. Ako ustaneš ujutru i kažeš danas ću da završim ovo, 100% ću da završiš. Pa šta da ti kažem? Pitao si me kad sam se osjetila najbogatija, kad su mi sve deca bili mali i bilo je u buntu, u buketu. I kad se svi skupljaju na večeru, onda sam bila najsrećnija. A danas svi na svaki svoje nosi, svaki ima porodicu, ja sam parababa, imam, hvala Bogu,
treća generacija u kuću. Skupljamo se 2-3 puta godišnji. Onda sam najveća sirotinja kad sam ja i muž sami za stolom. Ne vredi ti štala velika ako nema konju u nju. A pljaka ljubica pikali, pikalare sam te njitku spurkatu kaj. Ku spurkatu, ku apukatu, sretnitura, početura, sretnitura, skrisa. Nkajnja te njitu obnovitu i pomenta trenčitu. Ljubica sa kantaca vajkarat. Ku glasu pa na širku lakri pa na fonka. Numai bucea dușa. Spurkatu. Sinta Maica Marie ca udas care de zi când ea la Ljubica că venea cu nouă dușă, nouă de leacuri mă sunt de câte am vezi. În brață colu vapi, să ia că sufla. Tot spurcatul de pe ea lua. Lua Sinta Maica Marie de pe Ljubica spurcatu, apucatu, sâcnitura, pășitura, săgitura, scrisa. Pe toate Sinta Maica Marie de pe Ljubica le-a donat, le-a luat. Și jos la pământ le-a șezat, nici așa nu le-a lăsat. De găzale frământan, măr pe sumăr le-l băda. Dar ei leacurile aducea și-o însrăvenea și în picioare o căpunea. Ea rămasă curată, luminată că stă lipisirii, bătiocul în grădină, ca soare, ca lumină, ca iară stupin. Iar fost și spurcatul, le-a bucat de pe Ljubica. Nu o strâcni, nu o poși, nu umfla, nu bufa, nu îngingea, nu cuprindea. Mă să ieșesc din capul ei, din creierii ei, din ochii ei, din gât, cât în șoale, șoale, în piept, sub piept, de inimă, sub inimă, din ficat în ficat, din rând și rând, din masă, de pe mâini, de pe coate, de pe pișoarele, de pe oasele, de pe toate. Să ieșiți, să plecați, treabă cu Ljubica din ziua de astăzi, nu mai aveți. Eu cu vinul vă necai, vă stupai, cu sarea vă sărai, cu pipaca vă piparcai, cu struluiul mirosai, cu tămânia vă fumai, cu pierea vă pieiai, vă discârșii, cu busiocul am busolcat, cu mătura am măturat, de pe Ljubica v-am adunat. Și în gunoi v-am lăpădat. Câinii v-a răcăit, găinii v-a răcăit, câinii v-am răit, nici așa nu aveți traie bea mânca. Ma drumul s-a luat pe drum să vă duceți, din inima s-a dărât, până în mârni negri s-a oprit. Și la Ljubica să ieșiți, să plecați, treabă cu Ljubica din ziua de astăzi, nu mai vezi. S-am descântat, scumpa. Koji prihvati moj savjet, on ga prihvatio. Koji ne prihvati, ne prihvati. Je dođu kod tebe i da se zahvale da si im nešto pogodila? Dođe. Imam ovoga jednoga iz Dubaja što radim s njega. Ko je taj iz Dubaja? E pa sad... Čekaj kako se zvao. Imam te njegove imena i te slike njegovi. Ja sam pomogla njegovom bratu u Švajcarsku. Govori nemački. I engleski i on, da sam preko jedne njegove radnice upoznala njega. On nije imao decu i kod njih možeš 4 žene odjednom da imaš. On je imao jednu našu bosanku i nije mogla decu da ima. I ona je rekla, hajde mi pomogni, daću ti što god želiš. Ma šta imaš da mi želiš? Kaže, ne znaš ti čija sam je. I tako me ona upoznala s njega. I onda sam je on pratio mi odavde avion. Bila sam ja i muž tamo. I sad da mu kažem, pošalji mi toliko i toliko novaca. Ko je on? On šejk neki? Šejk. A njegov brat mi je dao puno satovi, ali kako mi je dao, tako su mi ukrali. Polomili mi brata i ukrali. Opet moji bosanci su me ukrali. Ete, taj uspeh sam imala sa toga i don danas me on zove da idem tamo. Samo što ja ne mogu uopšte tu učiniti. Jesi ti šejku nešto prognozirala šta ga čeka? Jesam. Šta mu se ostvarilo? Pa karijera i on. I oni druga mi idu sad za tu karijeru, za to. Taj uspeh njihov. A šta su ti iz ruske mafije tražili? Šta su tražili? Isto, isto. Isto, tražili su kad se ono, sad raspao se ovaj berlinski zid, oni se spustili ko kerovi u Evropu i nisu znali i zakonom, i drogom, i krađom, i ubistvom, i sa sve strane. A najviše zlo sam imala sa mojim Rumunima iz Rumunije. Oni su, Boga mi, oni su najviše vezani u mafiju, Rumuni, iz Rumunije. Kakva su oni mafija? Pa pravi ono hajdučki, oni seljački ljudi, ono, idu na sve ili ništa. E, sa njima imala sam konflikt. Oko čega ste se posveđali? Pa oko para. Oko para. Obeće da će ti daju i onda ništa. A ima u Rumuniju dosta Turaka.
I sa njima nemam problema, i u Rumuniji. A ovi pravi Rumunci, Bože, sačuvaj. Do podne kažu jedan reč, posle podne drugi reč. I nisu na svoje reči. Jesu ti pretili? Meni? Ne. Nema šta da se pretu meni. Ja idem na sve ili ništa. Meni ne može da preti. A je opasno to? Jesu oni opasni između sebe, jesu. Između sebe. Ubistva, laže, krađe. Sve to je. Jesi ti bila prisutna kad se pucao, kad se sekla glave? Ne. Ne. Ne volim, odbegavam ja te. Ali bila si nekad u restoranu kad je sve... Jesam, jesam. Kod nije dokle se ne napiju, sve mirno. Imaju te njihovi rituali sa crkvama, sa svadbama u Rumuniju. Imala sam prilike, bila sam u Jašu u Rumuniju i bila je ta njihova zevetina u selu. I samo vidiš da padaju ljudi mrtvi, skačeš preko njih. Onda sam imala takav strah i jednom sam u Crna Goru imala strah. Nije, Bileća je Hercegovina, nije Crna Gora. Čovjek samo dođe i uvatio me za ramena i kleko na moje kolena. Ja sedim za tezgom, a on uvatio me ovako i kleko i kaže pomogni sestru. Kad vidim nož ovoliki u njegovim plećima, niti vičeš, niti ne znaš šta da radiš, odjednom onemiš. E, tu sam imala strah, izgubila sam se od straha. Koga je ubo? Ubo ga ljubavnik od njegove žene. Onda sam se vucala po tim sudovima, jer ja sam znala posle ko je taj. A toga čoveka nisam znala, a njegovog protivnika sam znala. Taj što ga ubo nože? Jeste, znala sam ga. Zato što sam ja jedno vreme puno živela po Hercegovinu tamo. Šta je bilo s tim čovekom? Pa ništa, ovaj je dobio u leđima nož i živeo još negde 2-3 nedelje i umru. Ali vucala sam se puno po sudovima i ne znaš od koga da se čuvaš. Je završio u zatvoru taj što ga uči? Završio u zatvoru. Ali šta? Kod nas je to, ta ubistva blaga zatvora. Nije kao u Tursku, jeli, u ovim istočnim zemljama. Još je kod nas blaga kazna za ubistvo. A dolazili su kod tebe razni opasni ljudi i kažu... Dolazili su. Prokuneš nekoga, da mu se nešto loše desi, da baciš na njega neku kletvu, prokletstvo. E pa, to je moja poslovna tajna, ne mogu ja sve da ti kažem, izvini. Onaj doktor što operiše, ne može sve da kaže. On zna da ćeš ti da se lečiš, ti dolaziš kod doktora da se lečiš. Ali sam potpišeš tvoje, da li će da se izvučeš ili nećeš. Tako i mi. Nijedna neće da kaže sve svoje. Zmija nikad nije pokazala svoje noge sve. A jel ti nekad kažeš da nešto možeš, da nešto ne može? Može. Kako je to? Može, fino. Naročito te zdravstvene stvari. Kod nekoga može nešto, a kod nekoga ne. Ti njega vučeš u veći problem, u veću muku. Šta ćeš? Imala sam prilike ovdje u Beogradu, dečko je otišao živ i zdrav kao maser u Kanadu. Vratio se čovjek izgubljen. A zašto? Uzeo je svoj hašiš i onda ko će da mu pomogne tu? Onda mu se, on harkulira, kaže, ja kažem njegovima, nemoj da se razbacaš više. I to što imaš da baciš, jer nema tu pomoći. Samo vodi ga kod psihologi, vodi ga kod lekari, vodi ga gde znaš, jer ne može da se to spasi sa te stvarima. Čije si ti savete primao? Pa ne, nema knjiga za savet. Samo možeš da kradeš od nekoga. Da kopiraš. Koga si ti krao? Pa najviše moju babu. Najviše moju babu i te stare žene.
od stare žene. Ispričaj, kako si ti učila to znanje? Videla sam kako stavi vodu u čašu i ona se čaša siri, prevrne je naopako i ona voda ne ispadne. Videla sam kako može očima da ubije zmiju. Videla sam... Kako da ubije zmiju? Fino. Samo vidiš ona zmija se ispruži i nema je više. Bila je magična, jaka. Je mogla da ubije čoveka? Pogledom. Ne mora da se ubije čovjek pogledom, ali mislima on vene posle toga. Može. Može. To je te crne misli. To je te kletve. A je to crna magija? To je to. I on umire onako polako? Polako. Polako. Od koga da dobijem savjet? Ja sam... Ne kažem da dajem nekome savjet. Ali... Ima i na ovo tlo puno jaki ljudi. Puno. A te stare babe, vlajnje? Da. Šta su ti govorila? Pa je ovako, to su te pesmice što se uči, te reči što se uči. Možda izgovoriš to. Jedna o drugu što se nasledi. Ali nije svaka. Kad bi bili svi doktori koji bi bili pacijenti. Možeš ti te pesme koje si čula da izgovoriš sad? Tu magiju. Preko televizije. E ovako, ali vlaški se govori. Ja vlaški govorim. A znam i latinski da govorim te magije. Je li vlaška, paganski reči, rumunska, španjolska, talijanski reči su isti. Isti. E ovako se kaže. Kad nekome hoćeš da mu okreneš put na jednu stranu, am plecat pe vale pe cărare s-a întâlnit cu 90 de vreau înfremecătoare. În șapte s-a luat mare făcături a dat, dar eu întorc la dușman ca în cap. Nici mie să nu fie păcat. Va fi soră, va fi noră, va fi din sat, va fi țigancă, va fi română, va fi muslimanscă maghie, va fi vom, va fi muiare. Care a plăcit să-i se întoarcă în două? Nici mie să nu fie că a dat și a mânat în nouă, dar eu îi dau în două. Balega de vacă, gura să-i tacă, balega de voie, gura să-i moaie. Cu sudul am sugit, cu limba am tăiat, peste mări am runcat, în copita ciocii, în fundul mordia. Amin. Doamne ajută. Ete. To e jedna molitva. Ima i 50 razne vrste. I na kraju uvek sa amin se kaže. To su te molitve. A za ljubav uzneš med, ideš po drveta. Čekaj, aj kako za ljubav? Za ljubav. Znači, ljubav je sladak. Ako je žensko, dođe kod mene, traži mi od sveće bosiljak i ljubičica. Ako je muškarac, tražim muškatlo od sveće i bosiljak. I tražim vretenu. I radi se kad je mlad mesec, kad se puni mesec, kad je mlad mesec. Od dotične osobe je jedan stvar. Jedan končić i u taj med baješ i kažeš kako je sladav med i skuplja pčela preko celu godinu, tako da se skuplja njen moć, njena snaga, njene pozitivno. Ne smeš negativno nikome da misliš jer se vraća tome kome se radi. I tako dalje ima ti reći hiljadu njih. A za napreda kako se radi? Ne, ne, prvo za ljubav. Koliko si... Udala, a koliko si razvela? A sad ne mogu ni ja, ne znam taj tefter. Što rekao jedan... Jel imaš tefter? Razvedeni? Ne, ne. Udati? Nemam. Upropašćeni? Nemam tefter za udate i za razvedeni, ali mogu da ih broji na prsti. Koliko ih ima. Neverstvo ne ide daleko. Badava, to je sve drži... Lonče vodu dok majstori odu. Je teško vratiti ženu koja ima ljubavnika? Žena se brzo vraća, muškarac se teško vraća. Ako nađe ljubavnicu, on ide s njom. On razara kuću. Ne donesu kuću. A ima moje neke vlajne... Što oni donesu u kuću, a ne razaraju kuću. Što oni su majke, gledaju decu. Imam ženu koja je otišla u Rusiju sa ljubavnikom, šalje pare mužu, šalje pare sinu, šalje pare majke svoje.
a ona radi u Rusiju. Ako Dubavnika laže da radi. I znači, a onaj njen Makedonac, on pravi i organi u Srbiji ovdje. Ko više vara, muškarci ili žene? Ne, zna se, tu nema kantar. S kim se ona kurva ako nije muškarac? A taj muškarac ako nije žena, s kim se on kurva? Nego sad je, hvala Bogu, sad su počeli gej, i žene i muškarci. Pa ne zna se koji. Jel dolaze gejevi kod tebe? Dolaze. Još oni fini ljudi? Još fini ljudi. Ali oni su u velikim strastima, oni su ljubomorni nego... Opasniji su od žene. A imala sam prilike u Cirihu žena koja je bila majka i postala je gej. Majka, bila je udata, jeste, i postala je gej. I bila je opasna, ona tukla svoju partnerku ko muž. Bila je opasna, opasna je bila. Dolazu kod mene, dolazu. Od onoga što čisti ulice pa sve do malo dalje. Ti ne praviš pitanje da li on čisti ulice, da li radi u fabrici, da li u prodavnici ili je bogataš? Ne. Ne pravim pitanje. A i nije, što rekao neki, sve zavisi. Sve zavisi ovaj moj posao. Kako imaš, tako se prušiš. Šta želiš, to dobiješ. Da li su te neki bogataši zvali u svoje palate? Jesu. Da im vraćaš? Jesu. Imala sam prilike. Gdje si sve bio? U Švedsku. U Švedsku sam imala prilike. Imala sam prilike u... Ne, šta je bio u Švedskoj? Ko te pozvao? Pozvali me jedni burži, dobri burži su me pozvali. Opet tako, lančano od jednoga do drugoga. On je radio na brodu. I imao je, Boga mi, na brodu. Se dobro zarađuje, ali on se odvojio od njegove familije. I onda tu je bila familijarna neka ljubomora koju je on nasledio i sestre su hteli da ga uništu. A naša ta Hrvatica iz Hrvatske, ona se odbranila, žena. Ona se odbranila. Uvijek su joj doneli poneke paketu, donese 5 čaša, 6 razbivena. Jeli se najviše pravi na kristal. Magija. Kuća, magija se pravi na kristal. Razbiješ jednu čašu i razbiješ kuću. Jeste. Kako se to radi? Pa, i to je tajna. I uvek se ona odbrala i ona me, Boga mi, dobro nagradila. Nije se onda kjoj deca počeli. Je li nesreća udara na decu, na pare i na zdravlje? Gde je najslabše, tu se kida. Ne, gde je... Kad je konopac, ne možeš da ga kidaš, a kad je konac, Boga mi, brzo se kida. Gdje si još bila kod bogataša? Pa bila sam. Najviše se krećem po Evropu. Italija, Španija, Francuska, Nemačka, Švajcarska, Austrija. Koliko ti, Ružo, govoriš jezika? 7. 7-8 jezika. Ne znam nija koliko. Najbolji ovaj. Najbolji. Sve jezike govoriš? Govorim, da. Pa ni jedan ne govorim onaj profet da mogu da pišem. Ne? Ali sporazumem se. A je pišeš na nekom jeziku? Pišem. Na srpskom? Srpski, francuski, nemački pišem. Ti tri jezika pišem. Završila sam sa diplomama te jezici, a ovi drugi ne. Govorim, snađem se. Je li zato što ima kao Rumunija, Francuska, Španija, Italija, oni imaju jednu azbuku. I latinski se govori i onda se mogu sporazumem, nije opasno. Kad hoćeš, možeš sve. Da li si upoznala neke opasne psihopate, manijake? E sad ispričaj te situacije. Pa evo, imala sam prilike jednog psihopatu u Čupriju. Kod Jagodine. Nisam bila pošla još u inostranstvo. On dođe jadan s posla
ubi ženu, ubi majku, ubi oca. I priča za pričom, ajde da idemo kod Ružu da nam pomogne. I ja idem tamo i pitam ja onu ženu, njegovu ženu. Kako on tebe napada odjednom kad dođe s posla? Jer mu ti spremaš onu lonče da nosi sa sobom hranu, jeste. I kad dođe, kaže, on počne odmah me iz udara. Ne pita da li sam ja završila neki posao u kuću, da li sam ja stoku nahranila, da li sam ja vodila decu u školu, šta sam radila, da li ta deca bili bolesna. On počne odmah i ja nekako to čepam se preko jednog mog prijatelja milicionera. Reko, tražim njega da ga vučeš u restoran, ja ću da dođem u restoran, ja ću tebi da gledam u dlanu i njemu će da gledam. I tako i bilo. Ja uđem s njega u kontakt i on kaže, i meni dođe neka huja, sve bi pobio u kuću. Kad iziđem iz kuću, ja sam miran. Ja idem kod njegovu ženu, kad on ide na posao i kažem ovako, kad on dođe s posla, a ti ga prihvati odmah, muzne kaput, zakači mu, očisti mu cipele, kuvaj mu. Nije bilo kafe, bilo je divke ona. Pitaj ga, oće čaj, oće nešto i da vidiš, rekao, kako će da ti počne. I tako je ona radi. On se izleči od njegove psihopatosti, od njegove ljubomore. Nije on sad tuko samo ženu, nego i oca, i majku, i svi u kuću. I hvala Bogu, evo su i dondana, sad je on deda. On kaže, zahvaljujući Ruži, ja sam deda. Jesi li tako je psihopate lečila po Evropi? Pa, zato što nisam puno jaka sa Nemačke, a najviše ima ih u Nemačku, psihopati ima ih. U Austriju sam imala jednoga isto napravio, zidao ocu ulaz na vrata i otac je napravio stepenice sa prozora. E tu je kad dođe crna misa, crna đavo u kuću, mora da bude svađa i nesreće. I tu imam najviše teško i problem. A imala sam u Švajcarsku prilike, kupili su ljudi kuću. I u tu kuću umro je deda i posle dede na 3-4 mjeseca umre i baba u kuću. I naši ljudi otišli i kupili kuću. Nisu znali šta se događa u kuću. Onda počinja da lupa, da trese. Deca iz ništa, ubi se deca, troje dece, ubili se između sebe. Čerka je počela da uči za zubara, propala je. Počela da ide za frizera, propala. Na kraju ništa, propala čerka starija. Ali ove dvoje, ubi su deca. Naročito u tu sobu gdje je ta deda i ta baba spavali, oni nisu znali da je umreli su ljudi u tu kuću. Zovu oni mene, Ružo, kaže, nešto nam lupa. Meni se čini, ja ustanem u 3 sata da idem u WC, meni se čini deda stoji ovako, kaže, naslonjena vrata. Šta to možda bude? Rekao, to su duhovi ljudski. Znači, on je umirao i njegovo telo je otišlo u zemlju, a njegov je duh tu. I tu sam spasila tu kuću. Spasila sam. Da se ne svađaju deca više i da bude mir u tu kuću. Ali naredila sam ih da sve to očistu i da okreću i da dovedu popa i sa moje molitve, jete su sad, hvala Bogu, dobro. Je umeš ti, Ružo, da isteruješ đavola iz nekoga? Pa umem, ali ne garantujem puno. Duhove isteruješ? Isterujem. Kako isteruješ? Proklestvo, mogu da skidam proklestvo. Kako skidaš proklestvo? Proklestvo, treba ti staro vino. Ako si u zgradu, ne može lako. U isti dan mora da ideš u 13 crkve i da nosiš. U svaku crkvu da ostaviš 13 parice i 13 sveće da zapališ za to proklestvo. Je li proklestvo do 9 kolena nazad? Ima i toga. Ima. A ako si imaš tvoju kuću, tvoju zemlju, uzneš zemlju ispred vrata, na kapiju, ili tu ulazi, tu je negativno, najviše kod kapije. I zemlja se stavi u staro vino, da je vino najmanje 9 godine. I radi se molitve i u čašu. Je li u onaj vrg od... Vrg, kako da kažem taj vrg? Ona tikvica.
i u nju i zakopaš i u zemlju. To je zaštita za celu familiju. Ali to su jako teške molitve. Ja gubim svoju snagu. Posle takve molitve ti nisi ni za šta. Pa 24 sata ne prihvatim ni jednu drugu molitvu. Ali pripremam se, ne jedem meso, jedem samo povrće. Čak ima jedna vrsta žitarica što ne jedem onda kad se radi te molitve. I radi se ispod drveta u šumu se radi, gde žubori. Mariću, mora da te vodim jednom sa mnom, da vidiš kako se to radi. Najviše radimo ovamo, gde šušti, na tvoj kraj, Milanovački kraj. Gde šušti potoci voda. Kako to izgleda? Uzneš 99 sveće, voštane, i mora da ih bodeš porad vodu i onda počinješ. Ima satovi između 9 i 10 sati. Imaš satovi kad se radi između 3 i 4 sati, ali najjače sam u zoru kad radim. Gledaš u sunce kad iziđe i gledaš u mesec i praviš molitve. I oni su ti svedoci. Ne poneseš, ne vodiš sa sobom nikoga da bi pravio drugi žubor. Samo čuješ žubor potoka i šuštenje lišća. I onda moliš se suncu i mesecu. Oni su ti svedoci. Oni ti daju snagu. Kakvu molitvu onda izgovaraš? Izgovaraš molitvu i kažeš ovako, majka Božja. Znači, majka Božja i zemlja i majka. Znači, prvo se spominja majka Božja i svi sveci. To je bio jučerašnji dan, svi sveci. Znači, to su preko tri vere. Elzet i Fatima, to su treća vera. I moliš se Bogu zašta? Nekome za napredak, za zdravlje, za napadu, za sudovi. Ima ljudi što ležu u zatvoru nevini, na meštaljka, da napravi loše. Je možeš ti nevinog da izvadiš iz zatvora? Pa to mi je bila želja da jednom idem u taj ženski zatvor u Požarevcu, ali nisam imala te prilike, nemam kad. Zato baš imala sam želju da idem. Da nekog izvadiš iz zatvora? Gledaj da ti kažem, ove ubice što su iz nehotice, meni se čini da treba da imaju pomilovanje, ali ima neki što truli u zatvor iz pravdoga Boga, na meštaljka. I odmah otkriješ ko je kriv, ko nije? Otkrijem. Zenice ti kažu. Jer ti vidiš ko... Vivena mi je najbolja prijateljica bila, ko meso i nokat. Pozvali smo se na slavu, putovali smo više puta po tim crkve, po tim vikendima, po tim roštiljima. I uvek je ona sumnjala u muža da ima ljubavnicu. A ja sam rekla, ma ostavi to gluposti, nemoj da sumnjaš, gledaj ti svoj posao. Ali imala problem, ona je tražila pomoć za sina. I sin joj i don danas problem. I don danas radi sa tu prljavu mafiju, sa tu drogu. Bio je više puta po zatvoru ovamo namo i ona je tražila od mene uvek taj pomoć. Nikad nije plakala zbog muža. Jer imala je tu potporu od nas. Ma ostavi muža, gde on? Opet dođe u kuću. Pusti budal. Ali jednom je sin i snaja i unuć otišli na moru i on ubio svoju ženu, stavio je kesu na glavu u Petrovcu na moru. Pa je zagušio. I onda, ja sam bila u Švajcarsku, čuli smo da je Bojana, vidim ja preko televizije, ubivena Bojana. Ja kažem mužu, muže, niko nju nije ubio, samo Bađić. Ma nemoj da napadaš čoveka. Ja ti kažem da je on ubica. Ne, jesi. Otišli smo mu da mu damo saučešće. Ja mu pružim ruku, on vuče svoju ruku. Je li, rekao Bađiću, a što se ti vučeš tvoju ruku? Zenice ti kažu da će da se otkviraš. 40 dana došlo je da stavi njojzi 40 dana, oni su otkvirali da je on ubica. Ti si odmah znala da on... Odmah znala sam. Zenice izdaju čoveka. Ubicu mogu da čitam po zenice. Trudnu ženu čitam po zenice. Da li si slušala o ubistvu Jelene Marjanović
Da, ovaj, sad ovaj, što će da ga pušti iz zatvora? Da. Pustit će ga, ali je kriv. Ima jaki, ima s polja jaki zid. Jednoga dana će da iziđe njena pravda, ali kasno. Svaki krv, on mora da iziđe na površinu. 40 godine da bude, on mora da iziđe. Tajna iziđe iz zemlje, čoveče Bože. Šta tebi kaže tvoj muž? Oženio sam se vešticom. Pa nije samo on, nego do onog najmanjega. Pitala sam jednog mog unuka, je li sine, kad se budeš imao žensko dete, da li će da je staviš ime Ruža? Šta? Nikad. Nikad više Ruže kod mene, samo u baštu će da budu, ali u kuću ne. Kaže, je li... Imala sam konflikt u familiju, imala sam konflikt... Čak i unuk tvoj se boji tebe kao veštice. Boji se, ili ako kažem, nemoj danas da idete na taj put, jer ne radite to, to se dogodi. Dogodi se i onda ako oni imaju strah da im kažem nešto. Ima puno njih što strahuju od mene. A ima puno njih što ustanu kad ulazim u kuću da sednem ja, ne oni da... Imam. A je lako živeti sa vešticom? Je se žali tvoj muž? E, pa je to ćeš njega da pitaš kad budemo drugi put. Pa šta on tebi kaže obično? Ništa. Ništa. On, imamo zajednički... On je vaga, ja strelac. Ja sam jača od njega. On je vaga. Je te sluša muž? Pa sve ima svoje. Kao muškarac ima svoje prednost, ne? Zna se sve. Je li jedna vojak, ne orenjivu, a dve mršave krave orenjivu. I da nisam imala zajedničko, ja ne bi postigla. Nismo mi ni imala. Bogatstvo se ne pravi. I opet ti kažem, niti se steče bogatstvo. Bogatstvo je ovde u dušu. I karakter. Jer ti sa karakter imaš stolicu svude, a sa bogatstvo nemaš. Ne. I sa prljavo. Ako ti je prljava stolica, nemoj da sediš na nju. Uvek da, kad ustaneš da gledaš dalje, ostala čista. Ti čitaš ljude kao knjigu, otvoreno. I ti vidiš da su kriminalci, da su lopovi, da su prevaranti, političari. Ti sve to znaš. A oni dođu kod tebe i traže neku pomoć, uslugu. Jesi nekad... prezirao onoga kome si govorila. On je došao sa nekim ciljem. Ja mora da mu ispunim taj cilj, ali pozitivno, ne negativno. Imala sam prilike da kažem čoveku, nemoj da ideš na put. I nikad više nisam ga srela. Ali onaj koji je bio tu, on je čuo i rekao, rekla je Ruža. E tako i taj, koji dolazi kod mene, on dođe sa nekom ciljom. Pa bio negativan ili pozitivan? Ko je najnegativniji cilj koji su došli da im ostvariš? Da si se ti potresla? Ježila sam se. Kad je došao brat brata zbog suđenja, zbog zemlje kod mene. Kad je došao kod mene... Nije govorio otac i sin, ali ja tu gledam da se pomiru najviše. Otac i sin. Pa ta zemlja, neće on, on ide u zemlju. Mi živimo na zemlji, ne živimo za zemlju. Nego na zemlji. Ali naš narod je spreman da ubije brat, brata, komšija, komšiju. Imam jednog milicionera ovde, u Kaluđericu. On je stanovao kod moje pokojne prije. I on došao kod mene, jer se sudi sa brata za zemlju. Veruj me da sam 3 mjeseca bila s njega za... 50 puta sam ga zvala i dokle god nisam ga pomirila da vuče taj sud. Ima, ja kad sam otišla kod njega u selo i videla sam zašto se sudi. Da on ne može više da uzne za celu svoju imovinu 3000 evra. A potrošio možda i 15-16 hiljade po sudovima. Imala sam prilike da sin
majku izvadi iz stana posle smrtljive oče da bi prodao stan. To je žalostno. Ili zato što se nasledstvo najlekše prodaje. Na koga I to je najveća grehota da kupuješ od čoveka koje kuća se razara i ti uđeš u taj konflikt, u tu. Kod tebe, Ružu, uglavnom dolaze ljudi sa sopstvenom nesrećom. I svoju nesreću... Ma, dolazu izbog hira. Dolazu izbog... Kakvog hira? Ma, dolazu, jete. Ove fifice, ove devojke dolazu. Šta rade te fifice ili fufice? Dolazu za momci, za ljubav, za sreću. Šta ti misliš sada, koliko bi ova dala sada da je vrati muža? I on će se vrati sam. Misliš da sa tvoje hepe televizije, sa tvoje televizije, što je upoznao ovu devojku sad? Ne, u parovima, gde su oni? Da, ima u parovima. Da ti kažem, ne može grana da rodi ako nema jako stablo. Ali njihovo stablo propalo i grana, ona jabuka, sad se naš ovaj dečko da bere tu jabuku. To je lepo samo, ne znam dokle. On će se jednoga dana ostaći od dve stolice na nijednu. Ništa, ja njemu ne predvidim da će da se oženi sa sobom malo i da će da bude srećan. A je bi ti ušao u parove da im pogledaš? Da im pogleda mogu, ali da ostanem u parovi ne. A hoćeš da uđeš da im pogledaš? Hoću, ali ne sad, u decembru. U decembru? U decembru, vidimo se u decembru. A reci mi, šta prognoziraš za Srbiju? Za Srbiju? E sad je jedna vatra jaka i ova oluja će da se smiri. Za Kosovo, šta da kažem, tek 20 ili 30 godine ona će da bude opet naša. Kosovo će biti srpsko? Srpsko je bilo, ali je prokleta ona krv, ona zemlja. Nismo imali boljega dečka, boljega lidera, boljega sina, bolje budućnost od ovoga dana što ga ima. Ceo svet ga voli. Kao što volu Đokovića i on. Kad idem u inostranstvo, oni me pitaju odakle sam, a ja njima kažem Đoković, oni ovako ruke širu na mene. I kažem isto za našeg ovoga predsjednika. Samo je on, ima jaki grudi, pa on ide sve. Ali laju ga dosta naši kerovi. Kaže, ako te ujede tuđi ker, idi kod doktora. Ako te ujede svoj ker iz tvoje dvorište, idi kod veterinara, će da dobiješ besnilu, da dobiješ seru. Koja je najveća nesreća koju si ti rešila? Ubistvo. Kako ubi? U moje selo ubila snaja svekra. Zato što je silovao. I rešili smo to da ne bude osuđena. Nije se osudila jedan dan. Meštani su bili, ali morala sam da idem od vrata do vrata da se potpišu da je on ju silovao. Zostavljavao je. I tu smo rešili taj problem. Nije bila jedan dan osuđena. Ali to je bilo pre 50 godine. To je taj najveći problem koji sam bila krunisana. Svi su bili. Onda se nije smelo govoriti ovako kao sad. Policija ti dođe na vrata, jeli šta radiš tu? Baviš se sa magijom, jeli? Jesi ti hapšena? Ne. Zbog magije? Ne, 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 ne. Policija je dolazila da ti njima vraća. Dolazi kod meni i on danas dolazi policajci. Šta ima? Pa oni nosi svoje odelo, on je zakon. Ja ne idem protiv zakona. On je zakonik. Gde god idem u tuđu državu, ja se prvo raspitam za zakon. Ne laži, ne kradi. Idi svojim putem, niko tebe ne dira. Kao što držiš volan u ruke, tako treba da držiš sebe. Za kraj. Je li vlaška magija najveća i najjača na svetu? Latinska magija. To je latinska magija. Paganska magija. Znači, mi smo pagani, stari sedeoci pagani. Je li ima nadgrobni život? I ona je jaka. Ima tu, Mariću, 3 godine da sedim s tobom po ovu fotelju. Velika je priča tu. Magija je rudnik ili vulkan što nema dno.
bavilo se i bavit će se. U Tursku imam mušterije. Znači, idem, kao kad sad idem za Sarajevo ili za Mostar dole, za, tako idem u Tursku. Turska pola govori srpski. Ružo, svi misle da si ti najveća vračara u Evropi. Da li je to tačno? Pa ne mogu, knjiga se ne čita i ona se ne fali sama. Dok je ne čitaš, ne možeš da kažeš o njoj zi ništa. Imam dva ovde, dvojica što su jaki ljudi. Petrović jedan, on je isto parapsiholog, on radi na ovu televiziju isto. Vidim ga ujutru, kaže on u prognozu. Njemu čestitam, Lav Geršman. Mogu da kažem i za ovu našu Bosanku da je dobra. Iz Bijeljine. Jesi upoznao Kleopatru? Molim? Kleopatru. Kleopatra, da, da, za nju pričam. Kleopatra je dobra. Ima neki jak isit u sebi. Ali da skida magije nije. Ja skidam. Ja radim. Kako ti skidaš magiju? Pa evo, rekla sam ti malo pre. Moji rituali, to su rituali. Pa kome pomogne, pomogne. Kome ne pomogne, ne pomogne. Je bilo situacija... Ali je opasno. Ako počinješ i ne završavaš tvoje kolo. To je mač sa dve oštrice. Najopasnije ako počneš i ne završiš tvoj posao. Zavisi kod nekoga i dve molitve, kod nekoga možda i godinu dana. Ružo, ovo za početak dosta, je tako? Dosta je, Bogu hvala. A je li imaš o nekoj mafiji da pričaš? Ne. Jesi Gišku znala? Jesi znala... Šta? Ne pričam. Pa znaš, znala si te ljudi. Znala sam. Znala sam iz Jagodine jednog boksera koji je nastradao jadan iz čistog amigda. Mafija ti je mrak. Uđeš u nju, ali ne znaš da izlaziš. Kocka, mafija, neverstvo, to je jedan paket. Jedan paket nesreće. A kaži mi gde, u koju državu nema. I ti si prošao ceo svet. U kome svetu nema? Od Rusije, od istoka, zapad, sever, jug, svude ima. Ljudi su kod crvi. Život je takav. Ima bela strana i crna strana. Ali mora da ideš napred. S koje si ti strane? Sa crne ili bele strane? U sredinu, što rekao naš Vučić. U sredinu.